sreće za veću ciklama. Blagoslov tebi, draga mama. Neka vino cveta, lepše nek miriše, svakog dana, ja te volim više. Dobro večer, deco, dobro večer, tate, dede i dobro večer naše najlepše dame. Svet bez žena ne bi bio ono što jeste danas. Žene su naše majke, sestre, drugarice i naše bake. One ulepšavaju svet oko nas. Jednom davno je 8. marta počela borba za prava žena u svetu, a svake godine mi na ovaj dan iskazujemo ljubav prema njima. Iskazujemo sa pesmom kao ova naša draga deca večeras, pa hajde da vidimo šta su pripremili. Za prvi recitalni deo mi imamo ovdje Jovanu i Anastaziju, je li tako? Oni se pitaju što si ljuta, mama. Što si ljuta, mama, ti na tvoju kliku? Veruj, nisam htjela da uništim šminku. Probala sam malo one tvoje kreme, olovke za oči, ruževe parfeme. A haljina tvoja u crvenoj boji, u štiklice tanke, baš mi lepo stoji. Malo je dugačka, pa sam na nju stala, samo sam je malo s kraja pocepala. David se razmišlja i muči. Gdje je David? Cele noći razmišljam i stvarno se mučim. Koji poklon za mamu danas da naručim? Dao bih joj čokoladu, pa da me pomazi.
ali ona vrlo strogo na dijetu pazi. Šta će joj čokolada i druge slatkiši, kada bih onako dala sinu miši? Ima jedna divna žena, mnogo dobra, mnogo vredna, mnogo dara meni pruža, mene zove moja ruža. Ona je kao najlepša bajka, to je ljudi moje majka. Sara Rakić kaže da više nije mala. Mojoj mami, ja nisam više mala da darujem ti cvet, niti sam sasvim stasala da poklonim ti svet. Za tvoj dan, mila mama, kažem ti veliko hvala, za svaku reč, osmeh i dodir koji si meni dala. Svu nežnu svoju snagu i ljubav želim da ti vratim. Jednoga dana kad odrastem, moći ću sve da shvatim. Pesane noći, zubiće prve, cenit ću tada sama. Znaću da ništa teže i lepše nema, već biti mama. Jovana i Nikolija imaju poruku, je li tako? Budi srećna mati, sunce nek te zlati, neki oko sija, mati najmilija. Osmehni se mati i suncu i cvetu, i meni i tati i celome svetu. Petar hoće nešto da kaže za mamine maze. Mamine maze na čistoću paze, a tatine maze na čistoću gaze. Mamine maze jedu dok je taze, a tatine maze razbijaju vaze. Zato maze mamine piju sok od maline, a vaze tatine piju batine. Sara tu. Hoću ja prvi ili ćeš ti? A ti hoćeš prva? Mila moja malice, mila moja malice, uz mene okrila, dakle i se ljubi, duše moje milo. Reći mi je istina, samo šala da si nekada bila koja mala. Sad moram i ja da još jednu. Pesma se zove Tata. To su mi Maja i Goca spremile. A ja to sam odbio bio inače. Kaže, obućari i zidari, generali i rekari, trgovci i ribolovci, svi su oni, znate, svojoj deci tate. A tate nisu samo da zarade plate, dok se prave važni, o kako su snažni. Tate su zato da decu vole, da im pomažu, da ih sokole, sa decom da se što više druže i da ih hvale, nikako ruže. Da od sitnice naprave dramu i da naročito, ponavljam, i da naročito vole mamu. Moram da se pohvalimo da od januara meseca ove godine imamo veoma dobar priliv nove dece među cicibanima i na što smo i ponosni naravno na sve ovo i ponosan sam na još nešto. Daniela je, kada smo razgovarali, odlučili smo da svu decu ansambla ubacimo večeras.
Ovo je naša školica folklora, gdje se stiče prvo ritmičko znanje, prvi ritmički koraci, ali i iskustvo se stiče sa grupnom dinamikom. Djeca uče da se prilagode jedno drugima, što smanjuje tenziju isticanja iznad drugih. A to je u stvari i smisao našega kola u našoj kulturi. Da se držimo jedni za druge i da pomažemo jedno drugima. Sad ćemo da čujemo i drugi recitalni deo. U drugog recitalnog dela sam ja čuo da Leontina, Jelena i Aleksandra pevaju Kad majka voli, je li tako? Kada si tužna i srećna, kada si zdrava i bolesna, kada se smeješ ili te boli, majka tvoja te i onda voli. Kada spavaš i snove sanjaš, kada ustaješ ili kada padaš, kad si dobar ili kad si gori, majka tvoja te i onda voli. Njena ljubav svu sebe daje, njena ljubav ceo život traje, za decu svoju one se mole, njihova srca ne prestaju da vole. Luka peva 8. martu. Ovaj buket ljubičica nabrao sam sam, kož čestitku stoljubac nami ću da dam. Reći ću joj, draga mama, ovo je za tvoj dan, neka ti 8. mart bude srećan i radostan. Na tom času zablutaće njene oči blage, tada će me blagati njene ruke drage. Lara i Jelena Delić će da nam kažu moja mama i ja. Gdje je Jelena? Kad sunce sija i kad pada tama, za mene se brine moja draga mama. Za mene ona sve radosna je sva i niko je ne voli tako kao ja. Čujte sada i vi svi, što ceo svet zna da jedno smo srce, moja mama i ja. Ovo je primjer da igračica dečijeg ansambla pomaže igračici Cicibana i vidi se da to uspjeva i da može. Hvala vam. Anđelina u pravu je mama, je tako? U pravu je mama. Mada mamu mnogo volim, pomalo sam na nju ljuta. Rodila me samo jednom, zašto nije 7 puta? Kako bi to bilo lepo, da se malo važno pravim. Što godišnje 7 puta, rođendane svoje slavim. Rođendan je lepo slavlje, ali ušima baš ne godi. Upravo je bilo mama, što me samo jednom rodi. Bravo. Sara nam ima čestitku. Sa maminog lica već je čita sreća. Kuća joj je jutros puna svežeg cveća. 8. mart je danas, pa nekad svi znaju kako deca mami pravi čestitaju. Evo nam i naše male Tamare. Nešta se dete, život je bajka, čuva ga, pazi ga, vojena majka. Voli magum, sve po redu, moju lutku, moga medu, a od sviju kažem vama, najdraža mi je moja mama. Volim tvoju ljubku laku, igračku volim svaku, a od sviju kažem vama, najdraža mi je moja mama. Dugačka pesma. Kako su ovako slatka dječica iz Cicibana, tako su nam slatke i ovi naši iz dečijeg ansambla koji su uradili nešto novo. Kristina i Tijana su same napravile koreografske elemente uz kolo katanku. Hajde da ih pozdravimo pa da vidite kako katanka zvuči.
smo Goca, Maja, Snježa i ja krenuli da pravimo ovaj program, nismo znali koliko deca mogu ili koliko imaju vremena da raspolažu se da bi naučili pesmicu. Nismo čak ni znali ni koliko vladaju ćirilicom, mnogo je tih pesmica naravno ćirilicu, i nismo ni znali koliko su stidni. Odlučili smo pa kako ispati. Rezervisali smo 7 pesmica. U prvoj nedelji jedva da ih je i da smo mogli da sakupimo 7. Kada su nešto naučili i kada smo probali i deca kad su vidjela koliko je to dobro od tog momenta, da kažem evo sada od početka programa, to je u nekih možda mjesec dana, sad ih imamo ovdje 24 dece koji su naučili napamet pesmice. Zahvalio bi se svim mamama i tatama i bakama koji su učeći decu ovim pesama verovatno i sami naučili sve te pesmice. Meni je samo žao što ja nikad nisam uspio da zapamtim svoj toj deci imena. Pa krenemo sa 3. recitalnim delom. Kristijan, gdje je Kristijan? Kristijan će da nam tu pesmicu ispeva. Čitaj mi mama, je li tako? Čitaj mi mama jednu priču pre sna, jer uz tvoj glas priča je čarobna. Dajana? Ima jedna divna žena, mnogo dobra, mnogo vrijedna. Mnogo dara meni pruža, mene zove moja ruža. Ona je kao najlepša bajka, a to je moja majka. Tane i Atina su našli pjesmicu Srećna mati. Budi srećna mati, sunce nek te zlati, nek ti oko sija, mati najmilija. Osmehni se mati u sunce i cvetu, i meni i tati i celome svetu. Mateja, mora se priznati, jel? Mora se priznati, kapu dole, da se najviše mame vole, no da se pogrešno stvari ne shvate, vole dosta i tate. Mora se priznati, kapu dole, da se najviše mame vole, ali ne treba preterati, malo ljubavi ostavi tati. Mora se priznati, kapu dole, da se najviše mame vole, ali predlažem da se pesmica skrati, poljubac i mami i tati. Pavle i Marija nam imaju nešto reći. Mamina ljubav opravo more veća, mami čudeća radost, mami čudeća se sreća. Velika reč je mama, njoj se svako divi, čuvaj svoju mamu, nek što duže živi. Da su dobili zlatnu plaketu i da su uporni sa radom, i Janka i Milan, to znamo, ali možda ne znate da je najveći izazov za ovaj ansambl kako privući dovoljno dečaka pa i devojčica za ovaj uzrast dece kada su im bubice u glavi i kako im dočarati lepotu folklora.
Da kažem ovako nešto, rekoše mi da i ja moram, kaže, da ispevam nešto, ako sam naterao svu tu decu, a nisam samo ja, to je bio taj komitet od Goce i Snježe i Maje. A što se tiče tih pesama, napravio sam je nešto, samo se mislim, rekao, možda bi vi, muškarci, htjeli sljedeći puta da se prijavite kod mene, pa da vi nešto izrecitirate. Znam ja nešto. I ja imam mamu. Kaže, ima samo jedna mama. Kaže učitelj, kaže, ajte draga deco, daj da čujem jednu rečenicu, kaže, ima samo jedna mama. Kaže Marica, znam ja, kaže, moja mama, kaže, uvek kad se povredim, kada mi je loše, ona dođe kod mene, kaže, pomazi me, poljubi me, kaže, to je moja mama. Kaže, ima samo jedna mama. Kaže, bravo Marica. Ajde, kaže, dalje, kaže, evo ja ću, kaže, ajde Ivici, kaže Ivana, kaže, evo ja, kaže, uvek kad mi je loše, kad ne znam da uradim domaći zadatak, meni moja mama uvek pomogne. Kaže, to je moja mama, ima samo jedna mama. Bravo. Ajde, čujem neko od muškaraca? Kaže, evo ja ću. Kaže, ajde Perice, ti, kaže, ajde. Kaže, pa moja mama, ona uvek voli da pravi palačinke. I ja joj pomognem. Ona kaže, idi donesi mi 2 tegle džema. I ja odem po 2 tegle džema u podrum. I ja da vidim, ima samo jedna tegla džem. I kažem, ima samo jedna mama. Dobro, ja sam se pobojao da nešto bezobrazno. Ako je on mu reći, onda ja da kažem. Poslušajte se ovako. Dok se deca pripremaju za sljedeću pesmu, kaže pesma ovako. Sa osmehom anđela, a sa srcem borca, najljepše stvorenje velikog tvorca, nežna kao srna, jaka kao stena, jedinstveno biće zvano žena. Slobode,
Možete ih slobodno sa još jačim aplauzom da ih pozdravite, jer oni su završili za večera. Deco, možete si na palačinske. Ovo što ćete sada vidjeti, dragi moji gosti, ovo još niste vidjeli. Sada bih vas zamolio za jedan gromki aplauz jer dolaze naš prvi ansambl sa Crnom travom. Hajdu
Hajducima žene ne trebaju. Hajducima žene ne trebaju. Veći goni drugom otimaju.
iza ovakvoga rada stoji jako puno truda. To je i sa umetnički rukovodioca strane, i sa dece koja 2, 3, pa kad se približava te 24. i 4 puta nedeljno dolaze da treniraju. I naravno, ne samo rada i za ansambla, nego mi imamo posebno zahvaljujem ženama u kuhinji, iz uprave, i sada bih htjeli da pozovem našu najpopularniju ženu, našu predsjednicu Angelinu, da dođe, da i ona kaže nešto. Angelina, Dobro večer i dobrodošli svima i sa moje strane i sa strane cjelokupne uprave. Ja bih da se zahvalim ovako na kraju što ste došli u ovolikom broju. Prvo da pozdravim naravno naše goste iz Ivrdona, jedan veliki aplauz za njih. Mi s Pirika baš i ne znamo francuski, ali nekako ćemo da se sporazumimo. Onda bih da pozdravim našu dragu muziku Slavka Milankovića i Magnet Band koji su došli naravno iz daleka kao i svaki put. Jedan veliki aplauz za njih. I da pozdravim našeg vjernog fotografa Vedrane. Vedrane, gdje si? Kod koga možete naravno večeras ili za naše članove u ponedjeljak da kupite slike, kao i prošli put što je bilo. Ja bih da pozovem predstavnike Iverdona da dođu na scenu. I naravno da bih da pozovem na scenu majke koje je Željko Petrović večeras spomenuo, a to su Marija, Snježana i Gocu, da dođu isto na scenu. Zvoli Saša. Ovo je inače predsjednik Iverdona, da ga pozdravimo svi. Goco, jesi tu? Doći. Goca je mama koja je puno pomogla sa Majom i sa Snježanom koje večeras nisu tu, da naša djeca dobiju sve ove recitale koji su večeras prezentovali. Veliki aplauz. Za ovu sljedeću tačku, ovo je zadnja tačka, više neće, poslije će da se krene sa zabavnim delom. Pesma je ozbiljna, radi se o aktuelnim događajima. Svome milom dragom u
vodu, a ti koren, nek izniknu mladi. Ja ću vodu, a ti koren, nek izniknu mladi. Nek procveta ravno polje u kom manastira i da pastir ispod brda u krulu zasvira i da pastir ispod brda u krulu zasvira. Hej, dragi, dragi, božurove sadi, ja ću vodu, a ti koren, nek izniknu mladi. Ja ću vodu, a ti koren, nek izniknu mladi. Mi smo završili program sa ovom pesmom, znate zbog čega smo izabrali. Nadam se da neka poruka ostala onda među nama, da znamo kako ćemo dalje sa tim našim Kosovom. Ja bi vam poželeo onda sada lepo veselje za dalje. Tu je naš dobar orkestar, on će da vas zabavi, a pozvao bih sve umetničke i svu decu koji su večeras nastupali u ovom programu da dođu ovde gore na zajedničko slikanje. Živeli i prijatno.